Stani tu sa strane, pusti dete da vozi. Ne, ne, ti! Ne znam ja to da vozi. Sedi tamo. Gde da sedi? Ne diraj ništa, ajde. Ajde. Gde? Stani na sedi na sedište, ajde. A ne znam to sedi na sedište, slobodno, bre. Ne sikiraj se ništa, pusti ti kamiladina, on će se... Ljudi, pešite, ja ovo ne znam da vozi. Pazi, će nema neko da vas gazi sada. Čekaj, čekaj. Gde da stavim noge? Gde? Ovde? Pazi, vodite jednu... Imate teret pozadi, vodite računa šta radite. Motaj, motaj, Stanija, motaj. Vešte, ljudi, vešte. Ne dve ovce, ovcu i... Evo, to pravo, pravo. Pravo. Evo, klub, ako je zraza. Može malo brže? Može malo ovde sam. Prema, kapi, idemo da bolje da se vrati. Sad imate životinje. Pozdrav. Gde je ova gazdarica? Tu sam. I kakav je osjećaj na traktoru? Pa super, malo sam se uplašila da ne zgazim farmere, ali posle sam. Jel nisi tela da izgaziš? Ili si tela namerno da izgaziš? Pa neke bi izgazila, ali nisu ovde. A te koje bi ti izgazila, oni nisu trenutno. Nisu tu. Dobro. Pazi tamo to što se meša da ne zagori. Važi. Pozdrav. Prijatno doviđenja. Prijatno doviđenja. Radite nešto.